trepuniju i pa se prosulo. Možda je zemljotres pa ih izgoni iz torbe. Hajde da zavežemo pa da vidimo šta će biti. Pastiri, pastiri, zašto vas je strah? Pustite nas da vam očistimo grah. Pastiri, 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 odrežite torbu. Mi ćemo vam pomoći da skuvate čorbu. Šta ste se trepali? Ja sam je zavezao, ja ću je zavezati. Pustite nas iz ljudske, iz oklopa kleta i nama se po polju i planini šeta. Samo ih pustiti jadnike, pa kogod da su, kako bi nama bilo da nas je neko zarobio u ljusko od oraha. Pod zemljom smo lutali već vekova pet, prenego što smo opet ugledali svet. Kako ste se našli u zemlji? Zemljotres je progutao naš maleni grad, naša sela i šume i naš cvetni sad. A posle šta je bilo? Kroz stablo smo oraha staze prokopali i do plada dobrali da smo tako mali. Kubetina! Oračić i palčići su nam obećali kad nam se izgubi stado ovaca da će nam pomoći da ih nađemo. Kada nam treba pomoć oko vatre, oni nam skupljaju grančiće i upale je. Kada budemo imali unučiće, oni će da dolaze da ih zabavljaju.